Ćao drugari, Old Gamer ovde i evo nas u Arko za početnike. Do sada smo odradili dosta stvari, ko se ne seća ili ko nije pogledao, nek pogleda ove prethodne epizode, a danas ćemo da se posvetimo izgradnji, odnosno izradi onih malo kompleksnijih elemenata. Znači, čeka nas prvo izrada onog fabrikatora koji će nam omogućiti kasnije izradu onih kompleksnijih stvari, kao što su generator električne energije, pa zatim frižider i sve ostalo što ide uz to. Evo, samo ja da ostavim ove neke stvari na svoje mesto, pa ću vam pokazati mesto gde nameravam da odradimo ovaj najpre fabrikator, pa onda onaj power supply, kako se zove, generator električne energije i frižider. Evo, tu ću postaviti još jedan ovaj plato i na njemu će biti generator, a s ove druge strane će biti frižider i fabrikator. Naravno, najpre ćemo otvoriti engram, pa da pogledamo šta nam sve treba za to. Ovo je engram za fabrikator. I da vidimo šta nam treba. Spark powder to ima. Kristal i ulje. E sad, siguran sam da imam dosta i kristala i ulja, ali ću da iskoristim priliku, pošto sad već imam ovu bolju pticu, da vam pokažem mesto gde možete prikupiti dosta ono silica pearls, kao i ulja. Evo, sad vidite, mi smo u donjem desnom uglu mape, a dijagonalno na početku ovog snežnog bioma se nalazi mesto gde možemo prikupiti dosta silica pearls i ovog ulja iz onih stena. I evo smo sada na početku snežnog bioma. Tu se nalaze dosta, tu možemo naći dosta onih silica pearls. Bilo je i onih stena koje sadrže ulje. Ali pre svega toga moramo da raščistimo teren od ovih reksova i ovoga, samo da odmorimo pticu malo. I nakon što smo stekli uslove za sletanje, krećemo da prikupimo ove silica pearls. Imam njih dovoljno, ali šta si ti? A, dobre. Bilo je ovde ranije dosta pirana, pa se sad nešto cimnuo. Htio sam da kažem, imao sam dosta ovih silica pearls, ali kad smo već tu, ove stene sa uljem su odmah nadomak ovog mesta gde smo prikupljali ove bele bisere. Evo, to su te stene, visoke, crne, prekrivene snegom, znači zbog toga smo morali dobro da se obučemo. Ovde je inače ranije bilo dosta divljih životinja, vukova, šta ja znam, sad im nema ništa što mi pogoduje. Vidite, to je to mesto gde se sad mi nalazimo. Idi bre ovcom, preseče me. Pa ništa, idemo dalje da prikupimo još malo, pa nazad kući. I evo, pošto smo napunili džepove onim belim biserima i uljem, samo da zgrabim ovo jaje kad ga već ima, bravo majstori. Vratili smo se u bazu. Mogao sam uspio da svratim i po obsidijan i po kristal, i toga će sigurno trebati dosta, ali mi se nije dalo nešto sad ovim krampom da... Ok, ovo se pravi.
samo prebacim ova jaja. Kažem, nije mi se dalo nešto ovim krampom da mlataram tamo po onim stenama, pa ću da opremim kvecala novom platformom, prevezem ankila do tamo i onda ću da pokupim ovaj obsidijan. Samo postavim ovaj fabrikator. Gde si Pelagornis, brate? I da izučim ove engrame koji nam trebaju. Evo, nafta se napravila, inače nafta se pravi u forđu. Stavite ono sirovo ulje koje smo pronašli tamo. I kožu, verovali ili ne, i to odmah ispadaju kanistri ovi s naftom. Šta ovde treba, polimer i elektroniks. Dobro, pravimo i to. E, ovo sam zaboravio, znači prvo ovo da zviznem negde. To je onaj industrial grill. Pečemo pljeskavice i ovo. Ajde, vrati tu. A, može. Može. E, sad, znam da u kvecalu ima dosta mesa ovog. Sad ćemo da napunimo ono tamo da se peče. A šta se zapucali s ovom maglom koludaci, čoveče? Svaki put kad snimam na ovoj mapi, poludimo ili od kiše ili od magle. Evo još ove nafte tamo iza ovaj grill i sad to samo cvrši, brate. I sad pravimo platformu za ankila. To će biti znači ovako 4 ove drvene fundacije i ove rampe da se možemo popeti na platformu sa ankilom. E, tako. Sada ga pokupimo i odosmo po obsidijan. Gde si, bre? A, eto si. Obsidijana ima najviše na planinama, odnosno, pa da, najviše na planinama, ima ga i u pećinama, ali ovde je nekako najbolje i najsigurnije na ovoj Vulkan planini, jer tu nema napadača, nema nikakvih pretnji. Doletiš, brate, uzmeš ankila, sedneš, lepo pobereš sve živo šta ti treba. Ima tu dosta i metala. To, brate, da može da seca to, da nosi. I sad, lagano, u stupovu kišu. Malo smetaju ove kamene stene. Onda tu ankilo više pobere kamenja i flinta, ali bože moj. I da ne zaboravimo da pokupimo i kristal. Na Vulkan planini ga baš ima u dovoljnim količinama, a usput poberete i ove retke gljive. I kad smo napunili kvecala i ankila, usmentramo se na platformu i pravac kući. Ukoliko je nađemo od ove magle nenormalne. Ok, tu smo, imamo sve, pokrećemo fabrikator i sad pravimo prvo ove polimer i elektroniks. I mislim da će mi trebati još ove cementing paste, ove ovoga cementa. I vidi još jedno jaje, tamo super.
Inače, jaja od reksa dobro dođu pri teimanju, odnosno pri pravljenju kibla za teimanje kvecala. A treba će nam još dosta kvecala. Da. Gledam ove greenhouse, šta sve treba. Treba će nam još dosta kvecala zato što nam opet oni trebaju zbog jaja. Jer pomoću jaja kvecala pravimo kible za teimanje gigantosaura. Napravili se aman više. Ok, ima dosta za ovo treba samo metal. Metal, brate, donesemo. Ne veše tu, ne. Tu si, brate. Super. Ubacili smo metal, sad možemo da pravimo i ovo. Sad ću ja prekinem ovo. Jer bi još dosta drnčalo praveći ovaj polimer. Pa napravim generator i frižider. Tako, vrati. Eto i levela odmah. Šta bi ovo, čoveče? Igra koči ko nenormalno. A da, ova platforma. Pa ništa, napravimo i to. A prvo da se rastereti malo, stavimo ovaj frižider ovde. Da ćeš bre, vidi. Tu. Prazno je to, vidiš. Ti pelagornic da ćutiš. Znači da, platforma. Prvo to. Pa onda i generator. Što ja ne gurnem ovo skroz tamo, jednako se neće vidjeti od frižidera i od ovog fabrikatora. Tako, vrate. Eto. I sad još da povežem to. Gde su ovi kablovi, ova čuda. E, opet sam se ubogao. Znači, da, ne mogu da hodam, samo mogu da čučim i tako čučići da idem. E, svašta. Alo, bre, Ark. O, super, može se leti sad. Da. Sad se ispravi to. Ok, znači šta beše, kablovi. Jedan taj. I ovde drva. Pa ima drva, brate, što ne kažeš. Znači ovaj outlet. Ja mislim da će to biti sasvim dovoljno. Da povežem ovaj frižider. Gde si sad? A tu si? Nisi. Jesi? Aj tu. Tako i ovaj outlet gore na vrh. Ali ga je povezao jebom kevo. A tu mi treba sad nafte. Da pokrenem ovo. Thank you.
I to fercera, vrate, samo tako. Gde mi ono skuvano meso, pečeno, kako se zove? Aj, čuti. Svoje uzimam, ne tvoje. Eto, stavimo tako, vidite sada koliko to, vidite, 12 sati traje u ovome frižideru. I drugari moji, kao što vidite, napravili smo i struju u arku da čuvamo ovo pečeno mesište, da nam traje što duže. Frižider je čuda. Za sledeći klip planiram onaj greenhouse i kible, a do tada budite dobro i nasmejano. Veliki pozdrav!